Se prekinulo. Au. Morali smo staviti na pauzu, moja mama je bila na kompjuter. Pa bila je jako dugačka pauza. Stvarno nismo mogli. Stvarno. I sad nastavljamo. Idemo da tražimo slime blokove. A kao što svi znate, slime-ovi se stvaraju po noći. I to u specijalnom bajemu. Specijalnom. Vidite. Hoću da napišem jednu knjigu. Knjiga. Imate tvoju. A i zato ću da sve spalim. Sad ću da spalim. Ja sam pametan čovjek. La. Kako su ovo velike pečurke? Pečurke? Te? Pa to su ti pečurke. Rekli slobodno glasno. To je javni svijet. Ogromne pečurke, stvarno čudno. Ne mogu se zapraviti. Mogu. Glitch. Znači, koliki mi je FPS, samo da vidim. 29, dobro je. A snimam da na 200 frame-ova. Dobro je. Sve je dobro. Evo, ovdje ću da stanem. I da idemo u end. Može. Znači idemo tamo. Dobro. Čupa čups. Stanite. Još. Samo idem. Idemo da enda pa ćemo u sljedećoj epizodi da ubijemo zmaja. Kad nađemo... Tamo još. Nađemo end. I u sljedećoj epizodi ubijemo zmaja. Inače, snimat ćemo specijal, a ovo nije specijal. Naravno. What the fuck? Čekaj, to ni to. Što? Pećina u vodi? What the fuck? What the fuck? Ne zanima me. Otkud to pećina tu? What the fuck? Ja to hobotnica opet. Ko što si rekao. Mrzim te ender oko. Mrzim. Koliko si? 3 minuta. To je biće specijal za 50 ili 100 subscribera. Zato imamo 50. Nadajte se da ćemo snimati. Ako nas ne mrzi. Naravno da mene ne mrzi, ja sam igram igrica, ona snima. Biće i FIFA 13 i FIFA 15. Tek kad nabavim FIFA 15. Možda kad nabavim FIFA 14. Ako nabavim 14-icu, neće biti 15. Budite sigurni. 76 FPS. 60 nije. 60 je. Normalno da je 60. Konji. Pa bro. Što? Eto. Koliki je to put? Glupo se. Ima samo 3 kućice. 3 kućice. Najgluplje selo. Ne, Đuri neće dobro kamera.
Nisi dobro stavila kameru. Stani. Malo nazad. A sve se da. Ne snima se ekran dio ja. Ovako. To je već bolje. Malo se udalji. To. Da ljudi mogu da vide ceo ekran. Tako. Tako da ostaviš. Što je ovo? Koliko već tražimo? 5 minuta. Šta je ono? Ne znam, možda ono što se postavi. Normalno. Nećete sturu. Zove mi se ruke, pa moram da brišem. Ne, pa imam zašto mene to jako ne. Ti si. Tamo si. Dosadno. Mladene. 1020. Dobro. A daj mi mišu. Gdje je? Inače, bit će food quiz otvaranje pekova. Otvaranje pekova. Mrzaš se. Čekaj, stavi na pauzu. Klikni pauzu. Evo nas nazad. Morali smo da stavimo, da zatvorimo vrat. Mora se. Kad se nešto mora se. Znači nisam jak, mršav sam. Biće... Znači bit će i live s tim. Ali nećemo biti na Twitteru, Googleu. Nećemo tamo biti, nego samo live tako. A, preskočili smo ga. Aha, ende, našla sam te. Inače, ja ću spremiti oružje. I vidimo se. Samo, gdje sam ja to? Ne znam gdje je dospio, ali je negdje dospio. Recimo da boga. Baby. Inače, to bi bilo sve za ovaj video. I doviđenja!